Ilija Petković, nekadašnji fudbaler i trener, selektor nacionalnog tima i fudbalski stručnjak, rođen je 1945. godine u Kninu, gde je i započeo igračku karijeru u tamošnjem lokalnom klubu Dinara. 1964. godine prešao je u OFK Beograd, za koji je u dva navrata, najpre do 73. a zatim od 76. do 83. tokom 16 sezona odigrao 417 utakmica. Zbog karakterističnosti u igri prozvan je Tajfun sa Karaburme i svojevremeno je nezvanično bio proglašen najboljim desnim krilom sveta. Za fudbalsku selekciju Jugoslavije nastupao je 43 puta. Posle igračke karijere beležio je uspehe i kao trener, što u OFK Beogradu, što u Švajcarskoj, Japanu, Kini, Koreji, Kataru i Grčkoj, a u dva navrata je bio i selektor nacionalnog tima. Završio je višu ekonomsku školu, u braku je sa Biljanom i imaju sina Dušana. Ilija Petković trenutno obavlja funkciju predsjednika Fudbalskog saveza Beograda, a u razgovoru za emisiju Lice života televizije RAS najprije podsjeća na odrastanje u rodnom mestu i prve fudbalske korake. Ja sam imao kuću u Maršala Tita 62. Obično su te ulice bile glavne sa nazivima Maršala Tita. Knin ima jednu ulicu, mislim imao jednu ulicu i danas nije se, nema gde da se širi. I bio sam preko puta igrališta. Meni je ceo moj život kako sam se rodio, odnosno kako sam prohodao u Kninu u to vreme, vjerojatno je prolazio kroz Knin jedan ili nijedan automobil dnevno. Ja sam imao slobodan prolaz preko puta i išao sam, ceo dan sam ili gledao veću Dinaru koja je imala uvijek dobar tim i dobre igrače. I nije to da sam ja zavolio, da vam kažem, da nije majka dala to što je dala, vjerojatno taj gen fudbalski, mogao sam ja da budem i dan danas još dole i da gledam. Nego nekako to igralište mi je verovatno sa mojim darom za sport opredelilo me da budem u fudbalu. I tako vam kažem, pomagao sam tamo ekonomu uvek. Da li su to u ono vreme, to su blatnjevi tereni bili, to su bile kopačke, da vam kažem, kod Sokule, po 5 kila svaka. Ali ja sam volio uvijek da mu pomognem, da mu operem, da uredimo to, on i ja. I on mi je dao mi onako, počastio mi, dao mi loptu da se igram u ono vreme, jer da vam kažem nešto, vi znate da je Svinjokolj bio glavni, da smo čekali da dobijemo kako smo mi to zvali, Mijur, da igramo na fudbal i da ga lupamo ceo dan dok uveče ne pukne, razumete? I tako sam ja, da bi dobio neki kontakt s loptom, dosta pomagao u fudbalskom klubu. Onda preko puta sam bio i tako. Mene nije ništa to, ništa se ustručavao. Ja sam to čak i volio, na primjer, da igračima sad mogu ja i po imenima da i tamo i Đujiću i Šolaj i Škobaljima i tako dalje. To je bila jedna generacija koja je stvarno bila vrsnih fudbalera, vrsnih u Kninu, koji je nije bio edukativni centar fudbala. Mi smo imali trenera onaj koji je to volio pa je došao za trenera. Nije to bio tempirano trener, stručnjak po bilo kom osnovama tehnike, tahnike, fizike i tako dalje. Nego jednostavno, eto, mene je trenirao kapelnik muzike u Kninu, u Dinari. Ali hoću da kažem da se ceo taj moj dečački vizionarski put usmerio ka igralištu koje je bilo preko puta i normalno gimnaziji, školi, odnosno koja je bila do kuće same. Tu sam imao samo da pređem 50-60 metara. Iz takvih okolnosti vi 64. godine dolazite u Beograd. Kako je došao do toga? Pa, znate šta, ja sam imao priliku, znate sami da je Dinara igrala u dalmatinskoj zoni. I to je bila jednovrsna kvalitetna liga u Hrvatskoj. Dalmatinsko područje koje je obuhvatalo od Gospića dola do Makarske,
ceo taj region. Ja, pošto sam igrao u klubu, volio sam fudbal, kad sam završio osmogodišnje, rekao idem u gimnaziju pa ću da vidim šta ću posle i tako. I onda počeo sam da igram u fudbalskom klubu, u toj Dinari već se interesuje, pošto sam igrao dobro u dalmatinskoj zoni, bila je Slobodna Dalmacija list koja je donosila sportske izveštaje, vesti i tako. I ja sam imao sreću, ne da su me voleli, da li sam ja rastom, čim sam zaslužio to. Na primjer, moram da kažem, ti splitski novinari koji su izveštavali, pogotovo što smo igrali dosta utakmica u Splitu, oko Šibenika, u Makarskoj, u Omišu, dole i tako, Zadar, vamo, tamo, ne da sam imao naklonost, no jednostavno su vidjeli u meni nešto što nisu u drugim dečacima i počeli su da me apostrofiraju kao nekog talenta koji se pojavio na tim prostorima. Ali u to vreme, neću da ja uredim Splićane, jo, ali ako niste Splićani, ako niste čovjek iz tog miljea, teško ste mogli da dođete u Hajduk kao iz Knina, ajde pod navodnicima seljače da dođe fudbalsko i da dođe njima da drži predstavu. Iskreno govoreći, ja moram da kažem da su oni u to vreme bili za nas kao škola, akademija. Ja kad sam došao dole, pitao me fudbalsku punu nogu, unutarnju nogu, zid, viseća lopta i tako. Za mene to sve bilo strano, mi tu knjigu nismo imali. Mi nismo to uopšte radili i tako. Tako da su to za mene bila velika iznenađenja, znate. Ja sam sad napravio jednu malu retrospektivicu. Ja sam bio u 7. gimnaziji, otišao sam dole u Split, Vukčević, golman i ja, Radomir, pokojni. Otišli smo dole, bili smo dole na probi i moram da kažem da smo oba dva zadovoljili. Obojica. I ja dolazim, vraćam se u Knin i imao sam drugare svoje s kojima smo bili nerazdvojni kao deca. Od kad smo počeli da trčimo, razumete? I oni meni, ja idem u Beograd, jedan, drugi kaže idem i ja, treći idem i ja i tako na studije, vamo tamo. I sad sam ja želio da idem i ja. I ja donosim odluku da ipak bi bilo najbolje da završim 8. razred gimnazije, veliku maturu i da krenem u Beograd na fakultet. Jer, pazite, već sam skoro 10 godina u školi, što osnovna osmogodišnja gimnazija i tako, pa da potražim, rekao ja, sreću kao fakultetđija, ovo, ono, levo, desno. I kažem vam, bilo mi je mnogo lakše zato što su ti moji drugari dolazili u Beograd, pa sam mislio, eto i tamo se nastavlja to druženje naše, dečačko i tako, bit će nam lakše. I kažem, nisam bio među đacima od kojih se ne bi moglo očekivati da završim fakultet. Nisam imao problema sa školom. I onda, ajde, kad sam tako odlučio. I iskreno, u ono vreme već razmišljam kako bi mogao da negde u Beogradu, pošto u Beogradu ima dosta tih klubova, mali, veliki i tako dalje. I razmišljao sam kako bi negde otišao da se prijavim, jednostavno da ima za kupanje, da možda se okupaš, daju neki čaj, svugde su to davali u ono vreme, sendvič neki i to da se ima posle treninga, pa sad kako bude dalje ovo. Međutim, pojavljao se jedan čovjek iz naših krajeva, zove se Nebojša Pupovac. On je bio doktor zubar, stomatolog i pred krajem je već bio školovanje. I on je u svim prostorijama OFK Beograda već bio apostrofiran kao veliki ofkovac. Odakle on iz Knina, ono levo, desno. I bila je tu jedna grupa divnih profesora s ovih škola, mašinski i tako dalje, koja je bila u upravi OFK Beograda. OFK Beograd je imao uvek divne omladince, imao je školu dobro omladinaca i vodili su računa. I on njima priča o meni, kako ima u Kninu neki dečko koji igra futbal i tako dalje. I eto da bi on želio da ga dovede u OFK Beograd. I oni neki svojim nagonom
želje da OFK Beograd, pošto ima već Skoblara, ima već Paju Samardžića, ima Gugletu, ima Krivokuću, ima velike igrače i tako dalje, da ne kažem i Banovića i sve redom, Čebince, ovo, ono, ne, kako bi ja bio dobar da dođem u OFK Beograd? I sad mi moramo biti ovdje pošteni, mi imamo, dole smo u Krinu, mi bili 99% zvezdaš. I bio sam i ja naklonjen Crvenoj zvezdi i tako dalje. I danas me svi pitaju kako to nisi otišao u Crvenu zvezdu. Ja odmah moram da kažem da je Partizan i Zvezda bili su toliko respektabilni klubovi da ja nisam mogao ni da pomislim od strahopoštovanja da ja priđem u neki takav klub i da dođem na probu i tako dalje. To je bilo, da vam kažem nešto, jedan veliki napon struje da vas ne ošine, a da ja, na primjer, odem u Zvezdu ili u Partizan da me neko odvede. Međutim, ovaj Nebojša je, ovaj stadion, vi sad kako ga vidite, on je ličio na jednu lutku kad sam ja došao. On je bio predivan, on je bio u cveću, u svemu. Iza mene, iz Knina, iz Dinare, ja dolazim na takav stadion ovdje. I on je uspeo da ubedi ljude u Beogradu da ja dođem. I moram čak i da kažem da je Sava Antić, pokojni, došao da me gleda u Split dole, baš kad smo igrali protiv drugog tima Hajduka, pošto se on takmičio u dalmatinskoj zoni bez učešća u ligi. Ja moram da kažem čak da sam slabo i odigrao. I obično ta tako biva kada se neko kaže. I sad pod jednim velikim, ne strahom, nego kako je on mene to vidio, kako će on gore preneti ljudima, a za mene piše svake nedelje u Slobodnoj Dalmaciji da sam ja, eto, igrač utakmice, bija da ovo, da ono, levo, desno. I ja u svemu tome pravim neku tajnu korespondenciju sa njim iz Knina. Pišemo jedan drugome o meni, kaže, evo, ljudi su pristali, čekaju te ovo, ono, levo, desno. I sad ja iskreno kažem, za OFK Beograd ja nisam mnogo mario, nisam ga pratio u ligi nikada, razumete, koga smo bio. Mi smo imali dole Hajduka, Zvezdu, Partizana, Dinamo, evo, ono ostalo nije se znalo uopšte. Međutim, meni tako kaže jedan, a to ti je klub, vidjet ćeš ti, to imam strašne igrače, to je tradicija, to je ovo, i stvarno, stvarno, znate, ovo je klub koji je osvojio 4 kupa u onoj Jugoslaviji, koji je dao sijaset reprezentativaca, straobalni i tako dalje. Ja dolazim iz Knina, iz Dinare i kažem, ovdje je bio baš pokojni Ćirić trener, kad me doveo Nebojša Pupovac. To je bilo negdje u junu, u julu. Počinje nova sezona. I ja dolazim na stadion OFK Beograda iz Knina, iako sam bio na sletu 59. I tad mi se dopao Beograd kao grad, bulevari, nema saobraćaja u ono vreme. Za Knin to je bio New York, da vam kažem, rekao, jo, ovdje da je samo doći i živjeti i tako dalje, kao dete, razumete? I eto, ispunilo se, to su divne stvari kada se ispune ovaj dečački snovi. Da ja dođem i da gledam jedan OFK Beograd koji je u to vreme bio, kažem vam, vice šampion države. Te su godine imali strašan tim. Samardžić, Gugleta, Čebinac, Banović, Skoblar. To je bila navala, san još pokojni nije došao, on je tek došao posle mene u OFK Beograd. Najkraće rečeno, to su ogromne promjene. Ogromne promjene. To je bilo, znate, taj dolazak u OFK Beograd, u ono vremena i prije ovaj stadion izgledao novo. On je blistao samo od izgleda, od svega. Taj moj dolazak, on je bio naučno fantastičan u odnosu na Knin. I kad sam došao tu, kažem vam, znate sad, sami znate, sad vas baci u neko što je ekstra. I evo, snađi se ti tu, probaj da iziđeš iz te mišolovke, razumete? Ja gledam, snimam sve, za mene je sve novo. Znate, ja kad sam došao dole, taj ekonom, cipele su nam bile ove, u kojima smo igrali kopačke. To je bilo svaki dan očišćeno, glanc, da vam kažem, uređeno, opeglano, sve je to bilo, kažem vam,
jedna promjena neviđenih razmjera. I svi smo mi počeli, znate kako tu počinje grgutanje između sebe, pa priče, pa trenizi, pa vamo, pa tamo, i čovjek se opušta iz dana u dan. Iako mi je onda u jednom trenutku nastalija, navalila se na leđa, negdje mjesec dana kad je sve prošlo, ja hoću da se vratim za Knin i ne postoji ništa drugo nego Knin. I ja hoću da se vratim, nema govora, i zahvaljujem se i OFK Beograd Knin, ni studije, ni ništa. Ja sam upisao pravni fakultet. Nazad. I sretne me jedan naš Đujić, isto zubar. Isto. Niz Nemanjen u ulicu, ja se spremio, idem na voz. Posto sam bio u hotelu Slavija. Uzem stvari i teram na voz, idem kući za Knin. On me sretne, gde ćeš? Rekao, ne mogu ja ovdje, ovo je za mene veliko, ne mogu ja ovdje, nije to za... Pa svi smo mi došli, pa još iz gori prilika, pa ništa nismo imali, pa studenti, pa ovo, pa ono, ma de ćeš, idi vrat se, o mene zagrali, mamo tamo, vidjet ćeš ti, bit će to dobro, ti neđeš kući da se vraćaš poslije odavde, i ovo. I on mene tako uvedi, i ja, vidite, u priči, zaokružimo i vratimo se. Vratimo se, imat ćete vi ovdje više da snimate, koliko hoćete. I ja sam tako, eto to. Vratio se, malo me on, nije malo, nego dosta me vratio životu, dosta, i realnosti. I ja sam, kažem vam, tad počeo da treniram redovno. Krenuli smo u Mursku Sobotu na pripreme i postajem član OFK Beograda. Izborim se, što je najvažnije bilo. Nisam mogao odmah, stvarno nisam mogao da igram pored Pajesa Mrđića i Skoblara i tako, ali imao sam sreću da smo ošli u Tumursku Sobotu, da smo tamo trenirali, da sam postao član ekipe koja broji oni 18 članova najuži koji idu na put, rezerve i tako dalje. I to je za mene već bila jedna velika satisfakcija. Kad smo osvojili taj četvrti kup 66. godine, znači ovo što vi govorite, smena generacija, ne možete da uđete u tim. Nema šanse. To su iskusni igrači, to su igrači sa već sa stažom veliki u prvoj ligi. Igrači koji su sebe potvrdili, i kako vi njega izbacite. Možete jedino da budete nad sila neka da se to sve ispodešava. I ja tako, znate, čak sam bio u razmišljanju i da ostavim fudbal. I da se posvetim školi. Još se nisam ispisao s pravnog fakulteta. Rekao, idem, pa i onda mi dođe majka pokojna, dođe u Beograd. I tako ja sam bio u jednom razmišljanju dvogodišnjem, teško to ide, teško ulazim u ekipu. I tako ja kad vam ispričam jednu anegdotu, da sam došao na stanicu pa me trener pita, pa ko te zvao ovdje? I sad ja trebam pred 20 igrača da se vratim nazad. Meni se i Knin, i Beograd, i stanica, sve mi se vrti oko glave. Ali ja kad sam izlazio iz stanice, ja sam uvijek sebi govorio, ne, sutra na treningu još jače, još više, još bolje, moraš, nemoj da poklekneš, nemoj, dao si mnogo, ja sam, pazite, ja sam kod dete to lupao, bos, vi znate sami kako smo vi bili dole, celo leto bosio ovo, ja sam imao tabane tvrđe od stola ovoga, razumete, i nisam teo da posustanem, nisam teo ni ovde, i kad sam već došao do toga, rekao sam, mama, imaš da ideš do kraja, ili te neće biti. I onda pokojna majka, ja i ona, sedimo tako u Beogradu. Nisam ja tani još imao ni stan, ni ništa. Imao sam, stanovao sam, ali nisam imao stan svoj i tako. Ja i ona pričam, i meni majka ovako, koja je bila baš žena onako, zato što moja svaka majka je majka. I ona, žena iz provincije, dva jezika je govorila perfektno, francuski, italijanski, pisala i čitala. I ona meni bila u katastru radila godinama i tako. I ona meni, ja i ona pričam. Pa ona meni kaže, znaš šta, sine, nauka nije zec. Neće da pobegne. Pa probaj ovo još, pa ako ne ide, hvala Bogu, nisi jedini što si odustao. Fudbal, da. Evo, kaže, probaj, pa ako ne ide, prebaci se na školu i ti znaš da ćemo da ste i školujemo i ovo i ono, levo, desno. Ja u nekom razmišljanju i o tome, to je bilo tačno 66. godine kad je bilo, ona dolazi negde pre ovoga kupa koji se osvojio. Pošto smo imali tu sestru koja je živjela u Beogradu, ona došla kod nje. I ja kažem, znaš, tako ovo pričamo o svemu. Rekao, pa dobro, ako ne ide ona meni, pa prebaci se na školu. Međutim,
jedan strašan preokret u životu, verovatno mnogim ljudima se dešava, dolazi do četvrtog plenuma. Pad Ranković. Pad Ranković. I što vam ja spominjem to, u klubu su bili visoki funkcioneri u zemlje u SUP-u. Bio je, među njima glavni bio je neki Srba Savić, divan jedan čovjek, Daso, jedan koji je bio sekretar SUP-a za Srbiju. Vi možete da znate u ono vreme kakav je taj položaj imao. Dakle, i u Beogradu su bili kadrovi iz policije. Iz policije. Kao i u Zvezdi. Posle u Zvezdi. Ali za razliku od Partizana koji je imao... Koji je bio u vojsku. Da. I iz Zvezde, iz Partizana dolaze kadrovi policije u OFK Beograd. Na čelo OFK Beograd. Oni su bili u Partizanu, Srba je bio u ranu u Partizanu. I da ja ne upetljavam se u priču, svakako taj četvrti plenum nama dolazi, donosi jedan najteži život od 6, 7, 8 meseci u OFK Beogradu. Šta se dešava? Mi osvajamo kup, čak je bio osuđen za te premije što je davao, kao to je i supove, kase i tako, stanovi. I futbaleri su tad imali skobar i svi stanove, razumete? I odlazi Srba, odlazi neki Gvozden Predojević koji je bio šef operative Glada Beograda i ovi niži funkcioneri, neki Gajević koji je bio šef pasoškog odeljenja SFRJ i tako. Su bili visoki funkcioneri, razumete? I bila cela jedna lepeza drugih ljudi, manjih kategorija i tako dalje. I dolazi do jednog preobražaja OFK Beograd, pošto smo imali priklonjeni bili sup, ti ljudi SUP-a, mi jedan put ostavimo kogole ptice ovde, bez ičega. Bez rukovodstva, bez ovoga i u to vreme Paja, Skoblare, ovi oni udaraju pečete, pasoše, ovo ono, da imaju pravo, klub složio, ne složio i odlaze napolje. I mi, 66. godine, u jesen, ulazimo u, ja u Kninu, ja kajem, maj, Čale mi kaže, nemoj da ideš par dana gore, nije dobro. Dok se ne smiri. Nije dobro, da ideš, ostani ovdje. Ja dolazim, poslije par dana, klubu nema žive duše, da kaže. Nema kera, niko živ. Sekretarica sama plače. Jao, sine, šta nam se desi, pa znaš, pa rukovodstvo, pa Srba, pa Gvozden, pa ovaj, pa Gaja, pa Vaja, Raja, svi u zatvor. U tom periodu, dakle, iz kluba gotovo svi standardni igrači dobijaju dozvolu da karijere nastave u inostranstvu, ali državni organi u isto vreme ne dozvoljavaju da se OFK Beograd ugasi, kaže Petković. Komitet nije dao da se klub zatvori. Jer bi to bio strašan udarac i za sport, za državu, za sve. Zatvorio se klub. Zbog čega, šta, kako. I oni skoče i napravi se rukovodstvo, ne neko, nego ekstra rukovodstvo od privrednika u Beogradu. Dođe i Raša Rajter, direktor Sajma, i Gezović, direktor automobiliska, i iz ovde iz Slavije, iz Centroproma, iz Centrokopa, iz ovoga, iz onoga, i naprave tim strašan. Ali mi počnemo sa nama, golobradima, tu sezonu, i ja koji nije igrao do tad standardno, ulazio, izlazio, kažem, lomio sam nogu dva puta u te dve godine prve i to. I sad odlazimo mi i prva utakmica protiv Dinama, koje smo tu uskli, 6-2. Prva utakmica sa Dinamo. Dinamo ima tim, osvojio kup sajanskih gradova u Evropi, strašan tim imaju, strašan tim. I kažem, odigrali smo ovde 0-0 i tako počinje ta moja, ta futbalska, moje futbolsko putešestvije, do u jesen. Ili iduću sezonu, kad dolaze Miloš Milutinović, koji je bio već tehnik ovde, on se rehabilitovao i vratio se da igra. I dolazi Dragoslav Šekularac. I napravi se tim sa navalom Turudija, Milutinović, Santrač, Šekularac i ja. I moram da vam kažem, da su ove tribine bile tesne za sve to. Ne ove, nego sve u Jugoslaviji. Gdje su god oni igrali, tu je bio, tu se tražila karta više. Bez obzira na to što ste postali standardni
igrač, ali ste i dalje ste imali respekta prema recimo prema Šekularcu i prema Milutinoviću. Ne, čujte da vam kažem nešto. Vi nemate pojma kakvi su ti odnosi bili u to vreme između takvih igrača. Mi smo bili standardni igrači, mi smo bili, pazite, nije to razlika bila 50 godina, pa sad ja njemu moram da se klanjam ili nešto. Ali Dragoslavu Šekularcu u ono vreme, Milošu Milutinoviću i tako dalje, sa jednim velikim respektom se prilazilo, pitalo, tražilo i tako dalje. Zato bi što mi igrači u igri se psujemo, nisi dao ovo, nisi dao, međutim, njima to nisi smeo na terenu da se prigovaraš. Jer je svaka lopta bila njihova svetinja za nas. Ili šta bi oni, bez obzira, izgubili, napravili neku akciju dobro i tako dalje, nismo mi imali prava i kritike i tako dalje. A onda moramo im se zahvaliti jer su oni bili temelji naše afirmacije. Na njihovim temeljima smo mi to mogli. Bez njih mi to ne bi mogli dobiti takvu popularnost u novinama, da budemo zapaženi i tako. Te dve godine, od 66. do marta 68. godine, to je maltene godine i nešto dana, možete da zamislite, ja sam preskočio sve prepone i upao u državni tim za godinu i nešto dana. Znači, vidite koliko su nam oni doprineli, jer je AOFK bio svaki dan aktuelan u novinama u ono vreme, pa počinje televizija, pa Šekularac, pa Milutinović, pa Petković, pa ovo, pa ono. I mi smo tu imali jedan izuzetno dobro afirmativan opus igrača, njih dvojice koji su nama, mi smo s njima imena stekli koja su, eto, kažem vam, ja sam za godinu i nešto od rezerve, ljute i želje da ostavim maltene fudbal, upao u državni tim. U ono vreme, upasti u državni tim, pazite, to je, vi ste bili takav dobitnik lutrije da to nije moglo da se zamisli. I društveni život sportista, a samim tim i fudbalera, bio je u to vreme znatno drugačiji od današnjeg. Mi smo imali u upravi, samo da vam kažem, jednog čoveka nezaboravnog glumišta, to je bio Milivoje Živanović. Znači, čovek koji je bio prvi glumac u onoj Jugoslaviji. I on nam je bio član uprave s kojim sam ja 100 puta razgovarao i tako dalje. Pa išli smo u Jugoslovensko dramsko, tamo gde je on bio. Pa, da vam ne kažem, posle Gojko Zec, kad je došao za trenera, napravio je kontakt sa Ateljelom 212. Čak su futbaleri OFK Beograda išli i igrali u raznim predstavama u kojima je segment bio nešto na pozornici, Ziger Zager, ja mislim da se zvala taj komad i tako dalje. I hoću da vam kažem, ali i druženja sasvim sa glumcima, to je bio jedan prolaz društvenog, sportskog života, kulturnog, neminovan, jer vi ste živeli tako, takav je bio Beograd, kakvi kafići, kakvi splavovi, kako šta, u to vreme nije bio splav u Beogradu, možda je bio neki iz muzeja pre rata i tako dalje, ali ovo danas, gde je to glavna eksponaža, da li sportskog ili ovog rock pevanja i tako dalje, to je glavno da se pojavite na splavu, da se tamo registrujete i onda date da dobijete tablice za dalje. Međutim, to nije bilo. U to vreme je bila samo afirmacija koju ste mogli da steknete ovde na terenu, vaspitanje, morali ste da budete primer, morali ste da budete uzor da bi došli u takav svet. Ja sam igrao izuzetno dobro tu sezonu. I sad odjednom, kad je sve to počelo, onda dolazi jedna utakmica koja je bila odlučujuća za odlazak na finale Kupa evropskih nacija. To tad se tako zvalo. Prvenstvo Evrope danas. Prvenstvo Evrope ovo danas. I sad ide se tamo. Međutim, kažem vam, u državni tim upasti u to vreme. To evo, kažem, Mušović da nije slomio nogu, možda ja ne bi nikad u životu bio kandidat. Bio bi, ali ne bi sačekao možda. Džemaludin Mušović. Jeste. I sad, jedno dolaze
ovdje i novinari beogradski svi, pa šta Rajko traži, pa je on vidi, pa ima ispred očiju igrača u OFK Beogradu ili u Petkovića, ovo ono, levo desno, i kažem vam, ja dobijam poziv kao jednom meteorskom, sam ja to nekako putanjom došao do statusa reprezentativca, preskočivši, kažem, ja nisam igrao nikad za mladu reprezentaciju, za omladinsku, ja nisam nikad igrao za mladu. U ono vreme bila i B, bila olimpijska, bila mediteranska, nigde me niko nije zvao, razumete? I ja ovaj jedan put dobijam za A selekciju. To je, pazite, današnji igrači, ja ne znam kako to oni prihvataju, ja neću da izigram nekog patriotu ili ekstra, evo, ali to je bilo nešto što je ostvarenje svih mojih snova iz Knina, od onog terena gdje koza nije mogla da stane sa nogom do državnog tima u Jugoslaviji. Između ostalog, mi dolazimo u sportski centar gore i meni Rajko, znaš, kaže ti, sutra možda ćeš da igraš, ne govorim joj sigurno. Pa ja kao njemu kažem, ako ja budem igrao, pa ja sutra dajem dva gola, ali pazite, nisam ja to mislio da ću ja dva gola, sigurno je on će da ima potvrdu da će to tako da bude. Nego eto tako čisto da vidi da sam ja relaksiran. Ja kažem, ne bojte se ništa, nikakvih problema ne. Pa kaže, ti znaš proti koga mi sutra igram? Pa ako znam. Proti koga? Proti Francuza. Pa znaš ko je Dinamo? Ne znam, bre. Pa znaš ko je Lacombe? Ne znam ni to, bre. Pa znaš ko je Obur? On meni sve nabraja igrače, ali ja jednostavno ne pratim ja njih, šta ja imam sa Francuskom, i nisam ni mislio do pre 10 dana da ću biti reprezentativac, razumijem? I kad on meni tako sve to ispričao, ja mu kažem, nemate problema, Matarajko, ja sutra dajem dva gola. I Matarajko ujutru, to obično se biva, imaju sastanci, ovo ono, govori se ko igra, ko ne igra, tehnika, taktika, zadaci i tako dalje, i on mene pročita. I ja kažem, no, sad se ježim, verujte. I ja rekao, je li ovo moguće da sam ja u ovoj ekipi? Iako sam ja znao i Đajića, i Osima, i Trivića, igrao sam protiv njih, ali sad odjednom vi dobijate jednu ulogu gdje morate da odgovorite pozivu ili. I ukoliko odigrate dobru utakmicu, vi ste registrovan igrač. Ukoliko ne odigrate, tu dolazi do čeka drugi. I počinje utakmica. Ja sam imao sreću da dam prvi gol. Pa, 2-3 minuta. Da, poslije 3 minuta. I onda, kad je to počelo, u ono vreme, pošto sam bio iz OFK-a, mene i Zvezdina i Partizanova publika volila, razumete? I kad sam ja dao go, kao debitant i ovo, već su oni mene primili i ja vidim sebe tamo pred 100.000 ljudi. Kažu, nije bio stadion pun, ma nije moglo da se uđe na stadion, da vam kažem nešto. Himna. Molim? Himna se svira. Ma himna, ja sam bio 5 cm od zemlje, da vam kažem. Nema to je takav osjećaj. Petković, c'est tout seul, ça va dribbler beau, très beau but encore une fois, et nouveau but de Petković. To 1-0, pa 2-0, pa 3-0, pa ja dam nekak go, čuli ste za njega, prešao sam 5-6 igrača i ušao s loptom u go, i ja sam već tad dobio registraciju fudbalsku. Da sam ja čovjek kojega će sutra Jugoslavija zavoleti. Biće simpatija svih onih ljudi koji se bave ili koji su oko fudbala i tako. I ja kažem vam, kad sam dao taj drugi gol, tad su bile ovacije na stadionu, pa damo i peti gol, pa se završi utakmica kako se završi. Ja sam dobio 10 za igru kao debitant i tako. I sad možete zamisliti, od onog svega što sam vam ispričao do sjaja ovoga, i ja postajem sasvim jedni drugi Ilija Petković od tog dana. Ja postajem, tad sam bio na višoj ekonomskoj školi gore u Gospodara Vučića,
ja dolazim, idu studenti za mnom, je li to ovaj, to je on, i tako, svugde gde god dođem, da vam kažem nešto u to vreme, sa jednim velikim poštovanjem se prilazilo takvim igračima koji su napravili takvu utakmicu i kažem vam, ja imam sasvim jedan drugi tretman svih u odnosu na sve. Ilija Petković je u igračkoj karijeri, kao što smo konstatovali, za reprezentaciju Jugoslavije odigrao 43 utakmice, ali u tom zavidnom nizu još jedan meč po važnosti i specifičnosti zaslužuje da se posebno izdvoji. To je 71. godina, Marakana, Rio de Janeiro, oproštaj Pelea. I kuriozitet koji želim da pomenem jeste da na toj utakmici igraju za nacionalnu selekciju dvojica Kninjana. Slažem se ja i za Mesija, slažem se i za Ronalda, i za sve, ali znate, svako vreme ima svoje igrače. I u tom vremenu je bio stvarno neprikosoven. Neprikosoveni igrač, to je bio Pele. I eto tako, njegova želja na toj utakmici je bila isključivo da dođe Jugoslavija na oproštaj. E onda možete zamislite koliko smo mi bili respektabilni. I mi smo te godine, zaboravio sam reći, 68. kad sam ja to Francuzima dao sa Italijom, osvojili drugo mesto u Evropi, pokradeni za šampionsku titulu, da. I sad dolazite odjednom, posle svega toga, dolazi Pele, dolazi njegov kraj, on želi da Jugoslavija igra. Pazite, ja nisam nikad vidio lepše i veće šarenilo na jednom stadionu. To je bilo milioni balona, crveni, plavi, žuti, i onda se oni ubuku po njihovim tim, kako da kažem, predelima. Karaburma ima jednu svoju boju, Čukarički ima svoju, Voždovac svoju i tako. I to, znate, kad dođe na jedan stadion i kad ta slika se napravi, to je bilo, onda oni pogotovo, to je sve u sedefasnim bojama, onoj svili njihovoj i to. I tako, to je bio jedan haos i vrva jedna pred utakmicu, seća se, kad smo prilazili stadionu, to je već bilo okupirano puno. I onda dolazite na Marakanu na kojoj je bilo, ne znam, 150-160 hiljada ljudi, koliko može da stane, koliko je god moglo stati, toliko je bilo puno, a da ne govorim da ga ceo svet gledao na oproštaju njegovom, razumete? I vi izlazite i sad, od onih uslova koji sam ja govorio, sa rukavima, sa jednom loptom, sa igralištima, sa mukom, vi dolazite i jedanput ta Dinara jadna i Skrina daje dva igrača za državni tim za koji se oprašta protiv Pela. Ja stvarno to nisam nikad mogao da pojmim u životu, bez obzira što sam u ono vreme bio. To je za mene bila takva počast. A pogotovo, kažem vam, Vukčević, ja koji je bio vanserijski golman u Splitu, Hajduku branio. Radomir. I meni je to tolika čast bila, pogotovo što smo on i ja, na primjer, pored Zvezde, Hajduka, Partizana, Dinama, bili nas dva iz Knina. Jedan klub nije dao dva igrača takvih, te kategorije. Tako da je to jedna počast još za nas veća. U istom kontekstu pomenuo bih da ste pre neku godinu učestvovali u stvaranju i objavljivanju upravo knjige o nogometnom klubu Dinara povodom 100 godišnjice. Lepo je napisano, odnosno nije moglo ništa nego ono što je sa svim njezinim igračima Dinare koji su prošli kroz nju i tako dalje. Dinara je imala izuzetno bogatu svoju tradiciju. Ajte, bar na jednom mestu koliko se moglo, pribavilo se i prihvatilo dosta podataka da nisu raštrkani. I eto je da je Dinara postojala dole. Za popularne romantičare sa beogradske Karaburme,
Petković je, napomenuli smo, igrao u dva navrata, od 64. do 73. i od 76. do 83. godine. Između ta dva perioda otisnuo se, kako se to tada govorilo, u fudbalsku pečalbu u Francusku, premda je imao pozive čak i iz Real Madrida. Kad nisam otišao u Real, otišao sam u Troa. Mislim da je to, da su ljudi divni, da vam kažem, da sam proveo tamo lepe tri godine i tako. Ali moram da kažem, u ono vreme to nije bio klub za mene. To nije bio. Namučio sam se mnogo i želio sam kao čovek, kao i uvek što sam bio, gde sam god bio, kad sam potpisao da odradim ugovor do kraja. I to sam uspeo, ali nisam više mogao da ostanem. Zasitio sam se inostranstva i fudbala, jer verovatno da sam ošao u neku ekipu gde mi je bilo bolje i lepše i lakše da igram, i ja bi bio srećniji. Međutim, Troa je bio jedan mali klub u Francuskoj koji je ušao iz druge lige. Ja to sve nisam znao. Da sam znao, ne bi sigurno tamo otišao. Imao sam boljih ponuda u to vreme, ja. Lično, imao sam i od Feyenoorda, imao sam Standard Liježa, imao sam od Malage, mogao sam u ta 3-4 kluba. Međutim, ja sam imao jednu veliku nesreću da je moj prijatelj veliki, koji je mene vodio u Penjarolu i koji me vodio u Univerzitat Katoliku. To je Katolika, jedan od najboljih čileanskih klubova, a Penjarol, sami znate ko je bio. Ja sam imao nesreću da je Vlada Marković, naš stonoteniser, inače predstavnik Variga, on je umro i on je mene vodio. I meni je žao što je on otišao baš u vremenu kad sam ja mogao kao igrač da napravim mnogo više. I nisam, kažem vam, tako da, eto, sudbina me oterala u Troa, vratio sam se kući, jer vratio sam se opet u OFK Beograd. Nakon što je 83. godine prestao aktivno da igra fudbal, Petković je kratko direktovao u OFK Beogradu, ali tu funkciju po vlastitoj odluci ostavlja i posvećuje se trenerskom pozivu. Najpre u mlađim kategorijama, a potom i u seniorskom timu, kada su romantičari opet igrali lepo i atraktivno, da bi zatim 90. godina stigao poziv iz Švajcarske i tada počinje njegova internacionalna trenerska karijera. U Servetu se susrećem sa jednom ekipom koja je bila zadnja na tabeli. Zadnji su bili. I ja onako iz onih svojih svih sveski materijala i tako, pravim jedan program. Imao sam jednu divnu sam imao isto divan moment da me sačekao jedan pomoćnik koji je bio poliglota. I Michel Pons se zvao i tako. Ja sam u tom Servetu počeo da radim i video sam, imaju, nisam mogao da shvatim kako su na zadnje mesto. Bez obzira, nisam poznavao ligu, nisam ništa švajcarsko, kako su ovi igrači na zadnje mesto. I u razgovoru sa predsjednikom, tako imali smo razgovor, kao što razgovaram danas sa vama, ja im kažem da ovi moraju momci više, da moraju da daju bolje rezultate, da mora da se vrati publika i ovo i ono i tako. Oni mene stavljaju na neki kviz, pitaju me koje ćete sisteme da igrate, koje ćete, pa rekao kako, ne mogu da vam govorim o sistemima, ne mogu da vam govorim o kako ćemo da igramo, ne mogu da vam govorim, pa ja igrače ne znam, ja sam došao tu. Ali u jednom trenutku oni vide da nemaju baš sa čovjekom posla koji se ne razume u taj posao. I ja sam i lepo rekao, ako vi smatrate da to ne, ja idem kući, nema problema, nikakvih problema. I onda smo počeli priču, ja sam počeo da radim, mi smo iz utakmice utakmicu dobijeli. Mi nismo izgubili, jednu smo utakmicu izgubili u prolećnom delu prvenstva i došli na treće mesto. Osvojili smo treće mesto, ušli u kup UEFA. Te godine kad su bili zadnji. I sledeće se godine osvojili prvo mesto u Švajcarskoj. Ali smo imali jedan prefiks katastrofalan kao Srbi u to vreme. Moram da kažem da sam mnogo toga istrpio, znate. Ni jedan članak i ni jedan vest u novinama nije izašla da nije bio Srbin Petković. A zašto? Zašto u to vreme? Znate, pa su u to vreme bile one Merkale i pa bilo i ovo i ono. I bio sam u najgorem vremenu u Švajcarskoj kad Srbin, teško koje smeo da kaže, da vam kažem nešto u Ženevi i tako dalje,
sam propatio mnogo dosta zbog toga. Mnogo. I u Švajcarskoj uopšte. Posle toga usledilo je Kina, Japan... Bio sam Kato. U Kini, u Japani, u Kataru, bio sam u Grčkoj, bio sam... Šetao sam dosta. Nigde nisam, da vam kažem, da sam oteran, ja se ne stidim nigde, da vam kažem nešto. Ja, to je posao, da vam jednostavno kažu, gazde, sutra niste više za nas, hvala, doviđenja, dogovor, idete. Znači, ja nisam imao tih kompleksa nikakvi, a u svemu tome, da vam kažem nešto, imao sam dva čoveka koja su me izuzetno cenila fudbalski i koji su me mnogo voleli i ne mogu da kažem, znate, ja nisam bio pekar pa da sam došao u fudbal, nego su me iz fudbala volili. To je bio pokojni Milja Miljanić i pokojni Bata Bulatović. Ilija Petković je pored ostalog radio i u stručnom štabu mlade reprezentacije koja je 1987. godine u Čileu osvojila svetsko prvenstvo. Valja podsjetiti da je i među retkim fudbalskim zvezdama, što u biografiji ima upisana dva učešća na svetskim prvenstvima i kao igrač i kao selektor. Slučaj je hteo da to u oba slučaja bude u Nemačkoj, 1974. godine kao igrač, a 2006. kao selektor Srbije i Crne Gore. Te 2006. posle sjajnih rezultata u kvalifikacijama, 10 utakmica bez poraza i sa samo jednim primljenim golom, sticajem okolnosti, odnosno zbog povreda pojedinih igrača, u tim poziva sina Dušana, koji je zbog pritisaka medija na koncu izostavljen sa spiska. Na samom takmičenju usledio je neuspeh. Petkovića smo pitali kako se danas seća te nevesele epizode. Ajde, baš mi je milo kad ste mi postavili tako pitanje. Imao sam osjećaj, mi smo se raspali 2006. godine kao Jugoslavija, definitivno, sa Crnom Gorom isto. Mi Crnogorci, ja sam imao u to vreme oko sebe, kad smo se mi kvalifikovali i kad smo se počeli kvalifikovati, imao sam osjećaj da atmosfera nikako. Na državnom nivou, na državnom. Pazite, mi nismo uopšte naivni, kad vam ja govorim, u sportu, pogotovo u fudbaleri. To se osjeti oko nas uopšte da nešto ima u zemlji Danskoj. Je shvatate? I to je išlo ka finalizaciji našeg razdvajanja, naših definitivnih snova o Jugoslaviji, o bilo čemu. U tom trenutku sam bio ja sa svojom ekipom na čelu, čovjek koji je razveseljavao još tu jadnu, kako da vam kažem, sveću koja je gorila, koja će da se ugasi sa našim svjetskim prvenstvom. U toj euforiji, ja da sam rekao u ono vreme da se crveni tepih stavi na Terazijama, on bi se stavio. I ta moja afirmacija, odnosno mene kao čovjeka, kao selektora, koja je bila fantastična, novinari koji su to ispratili do perfekcije, dolazi do jednog zadovoljenja, da vam kažem. Pa i, evo, sad ja moram to da uporedim sa Novakom Đokovićem, kojeg ja smatram teniskim Nikolom Teslom. Jel shvatate? To se čudo više neće roditi, ne znam kad. To čuda se rađaju i ona ostaju, a kopije nema nikakve, razumete? One samo moraju da budu originali. Isto tako sam ja u tom vremenu toj jadnoj naciji, koja je se raspadala, činio zadovoljstvo. S čim? Odlaskom na svjetskom prvenstvu. I oni su mene uvažavali i ja sam bio maltene božanski nadaren za sve moje te uspehe i tako. Međutim, šta se dešava? Kad smo se raspali, tad su jedva čekali da se desi nešto tako da može i po meni da se prospe lavina gneva i onoga. Sve što su dobro pisali, sve što su, ja ne znam da li su oni pročitali šta su pisali o meni. O meni kao ovom, kako se zove njihov ovaj dole u Koridi, ovaj toreador. Oko mene su bili ti mali pingvini koje sam ja skidao. Ilija Petković, čudo nebesko, ovo ono.
Pa ja sam to, te naslove, šta će reći narod, šta će, Beograd je neosvojiva tvrđava i tako dalje, birao sve da bi napravio, pa čak sam i Vojvodu Mišića u jednom vremenu pomenuo da, eto, dobijemo neki različit atmosferu od fudbala i ovo ono, i onda kad smo se raspali i kad nas zadesilo to, onda su, nisu imali po kome, pa su mene jedva sačekali i to mi je krivo, to mi je krivo. Što štampa nije ostala, što nije ostala dostojanstvena. Znate, vređali su me, a pogotovo kad sam sina pozvao. I to mi je žalije što se, što sam, što se nisam vratio tad, nego evo sad govorim to da čovjek ne bi trebao da kaže. Ali sam trebao da se vratim kući sa svojim detetom, da vam kažem. Hoću da vam kažem da je od svetog zla je morao neko da plati. I onda su uhvatili mene da ja budem taj koji je to platio sve. U celoj toj euforiji rezultata odlaska na svetsko prvenstvo dolazimo do jedne neobične stvari, da se ode i do patrijarha, da nam on da blagoslov. I sad dogovorili smo se normalno i pošto smo se kvalifikovali i tako dalje, mislim da je to moja divna uspomena koja će mi ostati celog života, da sam ušao u patrijaršiju, da sam bio kod patrijarha i da ovaj Pavla, tako da mi je to jedan divan životni suvenir, da vam kažem, koji je neizbrisiv bar dok sam ja živ, jer znate kako, ovaj, kad vas primi tako poglavar, to je jedno ushićenje veliko, to je jedna obavezna, moralna, opet kažem, da vi kao čovjek morate biti na svim svojim nivoima, od ponašanja do svega, ipak kad ste bili tamo, to vam je jedna velika počast. Imam još dva pitanja. U ovom razgovoru ste često pominjali Knin, rodni Knin. Posle 20 godina išli ste prvi put u Knin. Da. Nesumnjivo da je taj susret sa rodnim krajem, sa Zavičajem, bio setan i sentimentalan, ili kako to već nazvati, to ćete mi vi kazati ako želite. A druga stvar na koju želim također da posjetim, ako sam ja sad dobro upućen, da ste kazali negde da je Beograd bajka gde ste vi ispunili sve svoje snove. Ja sam živio u Kninu 18 godina. Zvanično. Otišao sam iz Knina i vi mi kažete kako sam to primio. Najpre, znate, ružno je, odnosno tužno je. Tužno je. Da li za nekoga nije, možda neko će se nasmejati ovo što govorim. Ali da dođem u svoje rodno mesto. Rodno mesto je rodno mesto, kažem. To ne može da se zaboravi nikada, kao i prvi učitelj i tako dalje. To nikad se imena taj i to ne zaboravlja. I sad kad mi kažete sad sentimentalno i ono, ranije sam išao u Knin iz Beograda da napunim akumulator i da dođem u Beograd pun utisaka prijateljstva, malog mesta, sedenja na jednom malom prostoru gde se skupe svi. Vi dolazite sad u Knin i ja, nažalost, imao sam susret sa grobljem. I kad to pominjem, opet neko može da mu bude ili smešno ili šta znam, ali od onog razdraganog Knina, od onih prijatelja, od smeha, od tog punjenja akumulatora, vraćam se prazan, jer nisam nikog video, nisam vidio ljude koje sam ja poznavao, koji su prolazili pored mene. Knin je pust. Verujte mi da sam bio, da nisam sreo dva čoveka. Nema ljudi na ulici. Možda nedelja je bila i tako, ali bio sam do kuće koja je propala. I kad sve to vidite, onda je sreća da sam došao u Beograd i da sam tu proveo tri puta više života nego u Kninu. Evo, doživio sam i ove godine koje su, mogu da kažem, pozne 70 i kusur godina,
I kad hoću da vam kažem Beograd, pa ne da je to drugo mesto, ne da je to, ja kao što nisam mogao bez Knina prvi dva meseca, tako bez Beograda sad gde god odem. Imam želju da se vratim, da on je meni pružio sve, da vam kažem. Od moje afirmacije, od moje popularnosti, od mog života, od stambenog prostora, od bračnog, od svega, sve mi je Beograd to dao, sve. I hoću da vam kažem da je Beograd jedna metropola, ja sam mnogo, ceo svet sam obišao. Ne postoji da nisam bio, ali u Beogradu možete pružiti sebi najveća zadovoljstva sveta. Ono kaže, Beograd je stvarno grad koji, ono, kad Lola Novaković peva, Beograd širi ruke svima, da vam kažem. To je grad u kojem dođete da vas niko ne pita odakle ste, ko ste, šta ste, kakve ste vere, ne. On prima čoveka i pruža mu sve. Ja ne znam kojim rečima volio bi da sam nadaren, pa da mogu da opišem jednu lepezu ovaj širine grada Beograda koji pruža svim onima koji dolaze u njega. A onda pogotovo da vam kažem, mi je drago što sam ja predivno proživeo u Beogradu. Nije to, znate, kad kaže neko, ali sam eto bio uvek neko o kojem se znao. A došao odakle? Iz Knina. I tako sebe gledam u tim relacijama, tako da sam, mislim, evo, dosta postigao i baš zahvaljujući Beogradu kome.